Pustimo sve, pa ti sad završam pa idemo. Daknete duboko i duvate dok ja ne kažem da. Ajde, ajde. Ajde, molim, ajde, put drugo. Bez nema, idu, idu pičku, mago i nema. Bog da pi. Ne da duhajme, ne uvučem, veli, veli. Ne da vučiš, nego... Ovako zviši da duhaš.